86 cm riba. Imamo časipala 1.89. Ova je prljava, kaže da to ne valja. Sad riba je prljava. Bolje da ne znaš kakav sam ja, brate mili. Evo, nema ona prljava. A sad ćemo za njih. Što kažu da ne valja, pustimo, ajde malo brdo išli. Danas su ribe nevjerovatno živane. 89 i 86 cm. Ali oba me uzmuću še više nego onaj preko 10 kg. Jesu divele. Ljenkice sve. I sad. Dva preko 80, mislim da je bilo dosta pecanja danas. Sada ih uvotim 10. Jebi ga. Dosta mi ta jedan. A vi što imate? Što velike čamce imate? Pa nećete njime decu da ranite. Mogli bi te da ga pustite. E, vrati, smislio sam pesma, zaboravio sam. Što velike čamce imate, hoćete da gi prodate. Mogli biste decu njime da ranite. A možete i da pustite. Eto, smislio sam vam pesmu iz čamci. 20 plus konja, što nosite nedeljno 100 plus kila. Ko vas jebe, ovo vredi 100 evra. Jebalo vas tih 100 evra. Što se mene tiče, ovaj vredi i svi oni mnogo više. Aj, boli vas kure za mene i mene za vas, jel tako? Tako. Aj, dečkoć, curo, plivaj. Sad sam te pustio stvarno. Ajde. I uz vodu, molim te. Ajde, uz vodu. Dajim kako pizdiš, ajde. Tako. Ode. Ode, curu. Oba, ode u dubine. S čamcima i prodajte. Ćao ljudi. Meni dosta peca za danas. Dva puta u vodi. 89. 86 cm, stvarno nešto.